Dragi naši, dobar dan! U današnjem videu vam pokazujemo kako pripremamo jastuk tortu sa jagodama. Sledi video recept, pažljivo gledajte. Odvojite belance od žumanaca. Sada pripremamo koru. Ovo moram da napomenem da je jako lagana torta, da se jednostavno priprema. Mogu i domaćice početnice da je naprave sa velikim uspehom i da budu zadovoljne kako im je ispalo. Reč je o torti koja je vrlo ukusna. Samo jedna kora se peče i ona se deli na kajševe, koji se posle toga slažu. Vidjet ćete, veoma je jednostavno. Evo, odvojili smo belance od žumanaca. U belance je potrebno dodati malo soli kako bi bila čvršća kada se umute. Evo, kašina opet pomaže. Bez njega u našoj kući ništa ne može da se napravi. U umućena belanca dodati šećer. I naravno dobro ovo umutiti. Možda čak i nekoliko minuta mutite da biste bili sigurni da ste dobro umutili, da ne bi pala belanca. Kada je dobro umućeno, dodajte žumanca jedno po jedno ili možete dva odjednom, pa onda to dobro umutite, pa još dva i tako dalje. Ispod ovog videa se nalazi spisak svih sastojaka, pošto ih je puno, nećemo pisati u videu. Tako da pogledajte u opisu videa ovaj link za pisani recept. I evo, sva žumanca su dodata, sve je lepo umućeno. I sada ćemo dodati brašno. Kada se brašno doda, na najmanjoj brzini mutite mikserom. Naravno, kako ponovo ne bi pala belanca. U pleh za pečenje smo stavili par kapljica ulja, a zatim papir za pečenje i onda ćemo rasporediti ovu smesu. Rerna je naravno već zagrejana na 180 stepeni. I lopaticom je potrebno rasporediti ovako da bude jednako svuda. Napomenuću i da je ova torta i vrlo jednostavna da se napravi, a i zaista u odnosu na druge torte prilično povoljna. Pogotovo ako imate svoje voće u zamrzivaču, onda je zaista jako povoljno. Otvorili smo kesice pudinga i u njih dodajemo malo mlijeka da se to lepo promeša. Za one domaćice koje su početnice, a znam da ih ima puno i žele bi da naprave neku tortu, svaki im je savjet bitan. Kada mešate ovako puding, nemojte da se iznenadite da se vrlo teško meša, ali već posle pola minuta to se toliko lepo se puding rastvori u mlijeku. Evo, vidite kako on izgleda. Ostatak mlijeka smo stavili da se dobro ugreje, maltene da provri, i onda ovaj umućeni puding u manjoj količini mlijeka dodajemo smesi. Sve vrijeme je potrebno mešati, temperatura je lagana.
iako vam se u ovom trenutku pojavi par grmuljica, nemojte da se da mislite da vam je fil propao, mešajte do kraja, vidjet ćete, tako se zapravo steže ovaj puding, ništa nije izgubljeno. A i kada vam se greškom pojave grumuljice u filu, ništa opet nije strašno. Možete da uzmete blender i da sipate vaš fil u blender i da dobro izblendirate i sve grumuljice će nestati. Evo vidite kako izgleda puding kada je gotov. Vrlo je gust, ali to je potrebno za ovu tortu zato što ćemo otopiti jagode i one će pustiti dosta soka. I kako ne bi i puding bio onako mekan i vodenast i plus taj sok i voće, zato je potrebno da puding bude malo čvršći kako bi torta ipak zadržala određenu jačinu. Šećer dodati po ukusu, dodali smo i vanilin šećer. Ukoliko vanilin šećer kupujete na meru, zaista je mnogo povoljnije, a možete čak da uzmete i običan šećer i da stavite nekoliko šipki vanile i posle nekog vremena dobit ćete vanilin šećer koji ste sami napravili. Evo, mama je probala i čini se da treba još malo šećera. Mi dodajemo šećer dok je fil još uvek vreo, iz razloga što se onda šećer lepo rastopi u filu. Fil smo ostavili da se hladi, a kasnije ćemo u njega dodati i jedan margarin, a vi možete koristiti i maslac, odnosno puter. Maslac i puter, pošto vidim da mnoge mlade domaćice greše, maslac i puter je jedno te isto. Samo je drugi naziv za istu stvar. A maslo ili mast je nešto sasvim treće. U jagode dodajemo nekoliko kašika šećera i malo vode, vrlo malo, i to smo sada skuvali. Jagode su pustile svoj sok i ostavit ćemo to da se ohladi. Mi koristimo ovaj margarin sa puterom. On je bio neko vrijeme na sobnoj temperaturi kako bi se lakše mutio. Sada ćemo ga umutiti i u njega dodajemo ohlađeni fil. I evo, kora je gotova, ona se i ohladila. I sada je najbolje da uzmete neki oštar nož da biste lakše sekli. Evo vidite, potrebno je tanko seći ove kaiševe. Za ovaj video nas je inspirisala Sonja, to je moja prijateljica sa Facebooka koja želi da napravi svom suprugu neku laganu voćnu tortu, laganu što se tiče ukusa,
i da se jednostavno priprema. Tako da evo idealnog recepta za one koji žele nešto brzo i lako da pripreme i da torta nije previše teška i za iskusnije domaćice da se podsete možda nepravedno zapostavljene torte koja se ranije vrlo često pravila. I znači vrlo tanko sečemo ove kajševe. I sada ćemo ih ređati. Ova korica nam se baš dopada, ima zaista vrlo lep ukus i nije komplikovano da se napravi, čak nam se više sviđa kada se torta pravi ovako nego sa piškotama, ali eto sve je stvar ukusa, ako se i vama dopada možete ovako da pravite. Ako su nejednako raspoređeni ovi kajševi, negde veći, negde manji, možete da ih na ovaj način zakrepite. I sada ćemo ovu koru prelivati sa sokom koji su pustile jagode. Vidite, jagoda kao da nije puno ostalo, ali one kada se izvede iz zamrzivača puste puno soka. Iz tog razloga mi ovako pravimo, jer kada bismo stavili cele onako jagode ili iseckane iz zamrzivača, one, prosto torta ne bi bila toliko ukusna. Drugo je kada su sveže jagode, onda i preporučujemo da se sveže onako rasporede, ne moraju ovako da se kuvaju, međutim eto, nama se čini da je torta ukusnija kada se ovako priprema voće. Vi naravno možete da napravite kako vi želite. Ko voli da bude više voća, može i više od pola kilograma da stavi. I sada ćemo stavljati fil preko kore. Malo se teže razmazuje zato što je vrlo gust, ali bolje da bude gust nego da bude onako gnjecav, pa bi onda i on bio redak i voće bi pustilo sokove, torta bi se raspadala. Tako da, eto, samo malo strpljenja da se razmaže ovaj puding. I sada ćemo stavljati jagode. Jagode možete i da iseckate ako želite. I sada ćemo drugom pravcu stavljati ove kajševe. Znači, ponavljamo postupak dok se sav materijal ne potroši.
Sada ćemo ponovo prelivati sa sokom od jagoda. I posle toga naravno ponovo fil i jagode, pa opet ove kaiševe stavljamo, sok od jagoda, fil, tako da i posle toga šlag. Ako niste odavno pravili ovu tortu, predlažem da se podsjetite, zaista je sjajnog laganog ukusa. Ako vam se dopao ovaj video, ostavite vaš like i komentar i naravno prijavite se na naš kanal, tu ima jako puno lepih proverenih recepata za najrazličitije dezerte, pite, pogače, posna jela, mrsna, sve što vam je potrebno i trudimo se da svaki dan novi recept objavimo. Puno pozdrava od vaše Milice i Mire. Ćao!